Vesna, recite nam, danas smo na konferenciji Food Talk, moja kravica. Šta je to što vi lično volite da spremate i u kojoj hrani uživate? Slušajte, ja imam običaj da kažem da toliko volim da kuvam, da spremam i da jedem, da zapravo bi trebalo da me zovu manekenkom. Ono što ja kuvam, to su neka jela od tradicionalnih jela Vojvodine pre svega, gde sam odrasla, pa onda nekako imam običaj gde god otputujem da se vratim nazad sa nekom novom, sa nekim novim receptima, sa nekim novim, kako bi rekla, kuvanjima. Ne mogu da vam kažem šta je to konkretno, koja je to vrsta hrane, koje je to podneblje, koje meni najviše prija. Volim prosto dobru hranu, ukusnu, začinjenu. Vi ćete danas učestvovati na kvizu VIP ličnosti. Koliko mislite da je ovaj novi trend zdrave hrane, zdrave ishrane, koliko mislite da je to dobro i koliko vi to primenjujete u vašoj... Pa moram da priznam umereno, vrlo umereno. Naravno, sve to što se danas tretira kao dobra, zdrava kuhinja, nije mi strano. Ali ne mogu da kažem i moram da priznam da nisam od kuvarica koje isključivo tako vode svoju kuhinju. Hvala vam. Hvala vama.